Dobar dan, draga deco, dragi mladi čitaoci i čitateljke. Povod mog današnjeg obraćanja je jedan važan praznik, praznik u pravom smislu te reči, jer svakog 2. aprila obeležavamo Međunarodni dan knjige za decu. Zaista je lepo što knjiga za decu ima poseban datum kada se na naročit način njome bavimo, jer mi znamo da pored ovog 2. aprila imamo i 23. april koji je zapravo Međunarodni dan knjige kao takve. Lepo je odvojiti knjigu za decu i posvetiti joj posebnu pažnju, jer su i deca kao čitaoci poseban deo čitalačkog sveta. Ovo govorim iz iskustva koje imam i kao pisac i kao neko ko se sa decom često sreće, sluša njihove ideje, osluškuje njihove čitalačke navike i želje. Najpre da pomenemo, mada ja verujem da vi to već znate, zašto se baš ovaj datum uzima za Međunarodni dan knjige za decu. Naime, 1967. godine, dakle pre više od pola veka, UNESCO i UNICEF doneli su odluku da se ovaj datum, 2. april, uzme za Međunarodni dan knjige za decu i ne slučajno baš ovaj datum. Zapravo 2. aprila je rođendan velikog svetskog pisca, proslavljenog autora književnosti za decu Hansa Christiana Andersena, koga pamtimo po nezaboravnim bajkama pre svega, pomenut ćemo samo neke: Ružno pače, Mala sirena, Olovni vojnik, Carevo novo odelo i mnoge druge bajke koje su doživele i svoju ekranizaciju, rađeni su po njima brojni crtani filmovi, takođe ogroman broj predstava za decu je dramatizovan i postavljen na scene širom sveta upravo po bajkama Hansa Christiana Andersena. Moje mišljenje o ovom danu je da ga zaista treba obeležiti na način koji u punom sjaju proslavlja knjigu. Mi to prošle i ove godine nismo bili u prilici. Kad kažem mi, mislim prvenstveno na nas pisce, ali i na brojne ustanove kulture, od kulturnih centara, biblioteka, samih škola i tako dalje. Znamo zbog čega i dalje se nalazimo u ovoj velikoj nevolji sa pandemijom i meni bi kao piscu bilo najdraže i najinteresantnije da na ovaj dan, kako je to bivalo i ranijih godina, imam veliku čitalačku dečju publiku pred sobom i da sve ovo možemo da radimo uživo. No, prilike su takve kakve jesu, ostaje nam i nadamo se da ćemo sledeće godine ovaj datum moći da obeležimo na način na koji najviše volimo, u tom neposrednom susretu. A za ovu priliku, kako to obično treba činiti za praznike, ja vam nešto poklanjam i specifičnost ovog poklona jeste u tome što ću vam pročitati nešto iz upravo objavljene knjige koja se zove Farbanje mora. To je zbirka dužih pesama, ima ih 4 i ovaj malo blesav naslov odnosi se na ništa manje blesav sadržaj ove knjige. Ja sam se zapravo bavio problematikom davanja imena morima. Vi znate da postoji nekoliko mora na ovoj našoj divnoj planeti koja u svom nazivu imaju neku boju, naziv neke boje. Pored crvenog to su žuto, crno i belo more. Iako su sva plava, naravno, mene je još kao dečaka zanimala ta tajnovitost, taj, kako bismo rekli, deo života jednog mora koji se odnosi na način na koji je to more dobilo ime. Zašto se žuto more zove žuto more? Reći ćemo zato što ono između Kine, Japana i Koreje, pa zbog toga, ali zašto se recimo Crveno more zove tako? Zašto se Crno more zove tako?
Ja sam, koristeći se stvaralačkom, pesničkom, jer rekli smo da su ovo poeme, imaginacijom i svojim smislom za humor, pokušao da na jedan duhovit, zanimljiv način odgonetnem zašto se ta mora tako zovu. I evo, za ovu priliku mogu da vam pročitam pesmu koja se zove Kako je pocrnelo Crno more. Ovo je bilo mišljenje moje, no ono više ipak ne važi. Da Crno more pocrnelo je dok se na svojoj sunčalo plaži. Pošto odlučih veoma tvrdo da rešim ovu tajnu retku, pročitah knjiga čitavo brdo, evo šta saznah na posledku. U davno vreme, mnogo pre juče, živeo jedan kartograf učen, koji je crtao uzastopno pomalo vodu, pomalo kopno. Na jednoj strani njegovog stola smešteno beše Azije pola, na Africi je sedeo često, a gde je bilo zavesi mesto, visilo je Azije resto. A očiviluk, umesto kapa, vešana beše Evrope mapa, a iza vrata, gde cveta vlaga, ostrva raznih arhipelaga. I ređao je svuda po podu mora i drugu soljenu vodu. Tukli su zidove njegovog stana, talasi tihoga okeana. Taj je kartograf, reći se mora, imao slugu vrednog u praksi jednog mršavog čkiljavog stvora, koji se zvao naprosto Maksim. A taj je sluga imao ćebe, obično ćebe iz ranih dana, obično ćebe samo za sebe, poklon sa 5. rođendana. I to je ćebe, iako slatko za njega davno postalo kratko, al on je hteo, o žarko hteo, da ga koristi za život ceo. Zbog ove svoje odluke stroge, Maksim je često nazeb dobijao, jer su mu uvek virile noge, pa je zbog toga užasno kijao. Jednoga jutra, usred tišine, baš kad je Maksim hteo da kine, začu se dreka kartografa. Pobogu, Maksime, kad će ta kafa? A sluga skoči, krmeljiv vazda, pa odgovori, odmah će, gazda. Kartograf čelom namršti boru i dok je kafu čekao spremno, reši da jednom velikom moru nadene ime Sredozemno. Onda mu dođe nekakva faza da krsti more pored Kavkaza, zamišljen beše vrlo nad njime, želeći da mu izmisli ime. U to i Maksim sa kafom uđe i da sve bude malčice luđe, njegova usta, uglavnom tiha, pustiše jedno snažno apćiha. Šoljice zvecnu, da bude gore, kafa se prosu na ono more, kartograf tada ciknu od jada, vidi šta radiš smotani stvore, objasni lepo kako ću sada nazvati ovo flekavo more. A sluga Maksim još jednom kinu, pa reče gazdi na brzinu, kad je već crno od kafe ove, neka se onda tako i zove. Eto, to je bila ta izmaštana priča o istoriji imena Crnoga mora. Kako rekosmo, tu su i ostala mora, i žuto, i crveno. Pomenut ćemo da je ovu knjigu Farbanje mora ilustrovao, ili tako reći ofarbao, moj prijatelj, ilustrator sa kojim dosta često sarađujem. Njegovo ime je Kosta Milovanović. Mi smo imali ideju da svako more, odnosno da pesma o svakom moru bude ilustrovana i takvom bojom, pa je knjiga u jednom delu, kao što vidite, crvena, u drugom je u kombinaciji tamno plave, crne i crne boje,
Pa onda imamo za žuto more segment knjige koji je žut, jeli, i knjiga u tom svom šarenilu koje se odnosi i na mora, na neki način poziva na ono što knjiga za decu mora i da čini. Poziva na avanturu duha u čitanju i moje mišljenje i kao pisca i kao čitaoca jeste da ne postoji ni jedna delatnost koju čovek ili dete sebi mogu da priušte, a da proizvodi takvu slobodu u našem pustolovnom karakteru, u sklonosti našeg vedrog duha ka avanturima, kako to mogu da čine knjiga i čitanje. I upravo zbog toga sasvim je opravdano što knjiga za decu ima svoj praznik. Taj praznik je, kako rekosmo, 2. april, Međunarodni dan knjige za decu. Moje ime je Dejan Aleksić, ja sam pisac za decu i do neke sledeće prilike, do susreta za koji bih voleo da bude neposredan, a ne ovako preko određenih snimaka i videa. Ja vas pozdravljam, želim vam da budete zdravi, da budete dobri, da se družite što više sa knjigama i da uz knjige rastete i fizički, i kreativno, i, kako se to kaže, duhovno. Jer knjiga zaista jeste jedno od najznačajnijih oruđa u našoj želji da se razvijamo na sve ove načine koje smo pomenuli.